Braćo i sestre, mi srpski radikali u ovoj skraćenoj predizbornoj kampanji odlučili smo da držimo samo 4 završna mitinga na samom kraju, a inače da ne držimo mitinge po gradovima kroz Srbiju iz više razloga. Prvo, nemamo dovoljno novca za organizaciju tih mitinga. Drugo, imali smo naše skupove tokom prošle i pretprošle godine i po nekoliko puta sam boravio u Leskovcu i okolnim gradovima i smatramo da je narod čuo šta je naš program, kakvi su naši politički pogledi, kako razmišljamo o ekonomskoj situaciji i za koje se vrednosti zalažemo, za koje puteve izlaska iz ekonomske krize. Evo, danas smo profesor Bojić i ja u Leskovcu, bit ćemo u Vlasotincu, u Lebanima, u Bojniku i tako ćemo obići kroz celu Srbiju, malo popričati s narodom, razgovarati s novinarima, poneku televizijsku emisiju. Ostalo nam je do kraja manje od 20 dana. Dakle, nemamo para da autobusima dovlačimo iz cele Srbije ljude, pa da to impresivno deluje, da se takmičimo s onima koji to mogu, pa da kažu, evo, ko Šešelja mnogo manje ljudi, nema radikala, a ovi okupili hiljade i hiljade. Nije u pitanju jesu li voljni ljudi da dođu, nego imali dovoljno para za autobus i za sandvič. Izvolite, ako imate neko pitanje. Šta poručujete biračima svojim? Pa poručujem biračima da dobro razmisle, upoznali su sve aktere na političkoj sceni, da ne dozvole ovoj dvojici koji su relativno novi, jer ih podržavaju dosmanlije, da ih prevare, da ih obmanu. A reč je o prevarantima. I Vuk Jeremić i Saša Janković odjednom s neba, onaj ogromne pare, ovaj se busa u prsa, ko su, šta su, čime su se pokazali, zapravo ničim. Da je neko vreme bio ministar inostrani poslova Tadićev. Ovaj bio aparat u državnom kod socijalista iznikao od nekuda. Imajte u vidu da mi želimo da pobedimo Vučića, a Vučića ne možemo pobediti u prvom krugu, nego u drugom krugu. Koga može pobediti u drugom krugu, sami kažite. Može li Vuk Jeremić? Ne može. Može li Saša Janković? Ne može. Mogu li ja? E, mi smatramo, bez lažne skromnosti, da samo ja mogu da pobedim Vučića. I to bi bilo i za Vučićevo dobro. Jer ne valja kad je sva vlast u jednim rukama. To je vrlo loše. Dakle, da ima ko da kontroliše i vladu, i parlament, i sudsku vlast. A vi znate, mojoj kontroli malo toga može promaći. Izvinjavam se, kako mislite da predsjednik države kontroliše parlament? Tako što ima pravo da vrati zakone na ponovno glasanje ako zakoni po njegovom mišljenju nisu dobri. I samo još jednu stvar, rekli ste da je neko bio kod socijalista, na kog kandidata tačno mislite? Na Sašu Jankovića. I ako ne budete u drugom krugu, za koga ćete glasati? Bio u birokratskom aparatu. Ako ne budete vi u drugom krugu, za koga ćete glasati u drugom krugu? Ja mislim da je nemoguće. Kad pogledate volju ovoga naroda, da je nemoguće da ne uđemo u drugi krug. Kako gledate na propadanje penzionera? Sve u Srbiji propada. Jesu li i pred 5. oktobar bilo je teško, bile su male plate, male penzije, ali sve fabrike radile, je li istina? Kako tako ali radile? Dosmanlije su za 12 godina sve fabrike uništile. Moramo se povratiti, ne možemo putem učlanjenja u Evropsku uniju, jer nam dušu otimaju. Jedino uz Rusiju možemo da se dignemo na noge, da se uspravimo, poravimo i rešimo naše probleme. A na dve stolice se više ne može sedeti. Sve što smo 90. godina govorili o Rusiji, kad nam je malo ko verovao, sve donosi svoje plodove. Sve donosi svoje plodove. A i sam Vučić je tad bio s nama. Mi smo bila jedina rusofilska stranka. I govorili narodu, ne može Rusija ostati večito na kolenima. Mora se majka Rusija jednog dana uspraviti. I još jedno pitanje, ako dozvoljivate, jednom ste rekli da
vode Save i Dunava ne mogu obrati korupciju, posebno u sudstvu. Da li ostajete pri tom? Pa, to je malo bilo figurativno rečeno. Postoji neko ko može savladati tu korupciju. Neko ko je lično nepodmitljiv. Ko je taj? Mene nikad nisu mogli da uvate ni u kakvom kriminalu, ni u kakvoj korupciji. Pošto ste rekli da je sjajno to oružje koje stiže iz Rusije, da li će građani Srbije imati dovoljno novca ili će morati da se zaduže da bi platili to oružje? Samo se remont oružja plaća, sve ostalo je besplatno i to ima povoljan kreditni aranžman. Ako postanem predsednik Republike, ja vam garantujem da će nam taj dug otpisati, a da ćemo dobiti još besplatno IHI oružja. Svašta mi je govorio, i da sam monstrum i sve, ali da sam izdajnik. Ne može to niko meni da kaže. Ja sam ubeđen da hoće, samo još malo strpljenja. Ovi vas lažu, pa obećavaju, pa celi spisak šarenih laži. Predsednik nema ustavne ingerencije za to. Ja mogu samo da kontrolišem da li drugi ispravno rade. A da sam nešto uradim za Leskovac, za ovaj, za onaj grad, ne mogu s predsedničke funkcije. A oni koji kažu da mogu, oni vas lažu. To može vlada. Vladu treba naterati da radi kako treba.